Jesi naučio da podneseš popularnost i prepoznavanje i sve to? Pa ne, ali uvek te nešto iznenadi, znaš. Uvek je to... Evo imam živog svjedoka ovde, na primjer. Bili smo na semaforu kod Brankovog mosta tamo i sad ovaj... I sad sedim u kolima, znaš, na semaforu i tako nešto pričamo i dolazi ovaj jedan od onih kolega što peru prozore. Da, da. Mali, 8-9 godina, znaš, dođe do prozora i... I se zove drugog ovog, da ti reći, dođi, drugi, znaš šta je. Ovako se naguraju obojice, ovako gledaju. I sad ja gledam u njih, na Brankici su naravno simpatični i sad krećemo. Upalilo se zeleno i samo čuješ ovako kako oni u ofu, u mimohodu prozruše. Mima Karadžić.